Ukoliko ste danas bili na pijaci ili prolazili trgom doktora Zorana Đinđića u Staroj Pazovi, mogli ste da uživate u zvucima klasične muzike. Danilo Anđelković iz Beograda kaže da svako mesto u Srbiji ima dobru publiku, pa tako Pazovčane opisuje kao prijatne, pitome i pristupačne. Fina je publika izuzetno, jednostavno zapaženo je to što radim ovde, tako da ovo mi je već ko zna koji put, dođem možda jednom u nekoliko meseci, tako četvrtkom kada je pijaca, pa ovde je više ljudi. Ranije sam više puta dolazio tamo na glavnoj raskrsnici, ja bih je tako nazvao da ljudi kažu centar, i sa većim pojačalom, tako da se čujem lepo, da mi ne smeta saobraćaj. A onda kasnije sam otkrio ovi trgiće ovde. Uprkos činjenici da je violina dvoranski instrument, Danilova violina prkosi godinama proizvodnje i dobro podnosi niske temperature. A ova violina je violina mog pradede i bila je polomljena i u puno delova i sastavljena. Tu su rezovi. Ovde ovaj deo je sasvim nov. Ovde se vidi isto rez. Tako da, obzirom da je lepljena i sastavljena, stvarno pravo čudo da je do sada izdržala, jer u mnogo manjim vremenskim, da kažemo, opterećenjima violina može da se rastavi, prosto može da se raspadne, jer violina je sastavljena iz delova. Kapuljača na glavu, violina u ruke i Mozart i Beethoven su tu. Ako se poneki prolaznik odluči da ga počasti, tim bolje. Sve u svemu, stara izreka kaže, ko misli da je lako, nek proba.